Staropazarski gimnazijalci, 64 učenika od 1. do 4. razreda, učestvovalo je u međunarodnom projektu kojim se obeležava 100 godina od kada je poljski matematičar Vaclav Sierpiński konstruisao prvi geometrijski tepih, odnosno geometrijski fraktal. U kabinetu informatike učenike je pozdravio direktor gimnazije Miroslav Opavski. Izuzetno je zadovoljstvo što su naši učenici uzeli učešće u međunarodnom projektu Sierpiński, gde učestvuje preko 32 zemlje, 420 škola i ukupno preko 28.000 dece, znači iz celog sveta, među kojima su i naši učenici. Učenici su pokazali veliko interesovanje za projekat. Sam pojam fraktal objasnio jedan od najboljih matematičara Staropazarske gimnazije, maturant Mirko Jeftić, a za RTV Stara Pazova detaljnije o projektu Sierpiński tepih govori profesorka računovodstva informatike Dušanka Galičić, koja je organizatorka cele manifestacije. Gimnazija učestvuje u međunarodnom projektu pod nazivom Tepih Sierpiński, čiji autor je profesor na Matematičkom fakultetu Almeri u Španiji Rodriguez. Projekat traje dve godine, od 2014. do 2016. i cilj projekta je sklopiti najveći ravanski fraktal pod nazivom Tepih Sierpiński. 2016. se obeležava 100 godina od kad je poljski matematičar Sierpiński konstruisao prvi tepih. Čini se da je ovo jednostavno za gimnazijalce, pogotovo matematičare i informatičare. Pa jeste, na izgled je jednostavno, ali ideja je da se na jedan drugačiji način objasni učenicima šta su to fraktali, a to je jedna oblast matematike koja se ne radi na redovnim časovima, tako da je to prilika za njih da saznaju više o tome i mislim da je prezentacija baš uspela, Mirko je to detaljno objasnio, to je nešto novo za njih, a ovo sklapanje je samo jedan način da oni napišu svoju poruku deci u svetu, da budu jedan deo jednog velikog projekta. I nadam se da ćemo učestvovati i u drugim projektima, nešto ozbiljnijim i iz nekih drugih predmeta. To je tek naš početak. Za sad smo se uključile profesorka Vesna Smuđa i ja, profesorka likovnog. Nadam se da će još kolega i učestvovat ćemo i u nekim drugim oblastima. Nije to kraj, nadam se. Kada se sklopi Sierpiński tepih, bit će dimenzija 43,74 metra i bit će predstavljen na Međunarodnom kongresu matematičara u Hamburgu 2016. godine.